Meštani Erdevika, Ljube i Bačinaca danas su mogli prekontrolisati svoje zdravstveno stanje u mobilnoj klinici. Reč je o projektu Mobilna klinika koji će se sprovoditi u opštinama Šid, Ruma i Irig, a preglede obavljaju lekari Ruske humanitarne misije. Pregledi su potpuno besplatni, a Erdevičani su ovu akciju ocenili kao veoma dobru. Bio sam kod doktora pre 13 godina, evo sad prilika. Tako da je ovo dobro, dobro ste ocenili? Da. Dobro je, nije lošo. Nije lošo. Ja mislim da je ovo jedna jako lepa stvar i mislim da su, da ljudi nisu obavešteni. Ja sam sad slučajno izašao, ali jako dobra stvar i dobar je lekar. I mislim da bi kratka uputstva kako možemo posle preduzeti razne korake i na što treba da obratimo pažnju. Pregledi se vrše uz podršku prevodilaca, uz prisustvo stručnog tima Doma zdravlja u Šidu. Izuzetnim zalaganjem naše lokalne samouprave, koja vodi računa i o najugroženijoj kategoriji pacijenata, to je socijalna kategorija i pacijenti koji iz nekog razloga nemaju regulisano zdravstveno osiguranje, a u saradnji opet sa ostalim lokalnim samoupravama Sremskog okruga, uspeli smo da dovedemo kod nas ekipu ruskih lekara koji rade u Ruskoj humanitarnoj organizaciji i ta ekipa će ovih dana biti na terenu. Cilj je da se pruži zdravstvena zaštita, zdravstvena usluga, znači toj najugroženijoj kategoriji pacijenata i o pacijentima koji iz nekog razloga nemaju regulisano zdravstveno osiguranje, kao i pacijentima koji su nepokretni i koji leže u svojim kućama. Svoje zdravstveno stanje sutra će moći prekontrolisati meštani Berkasova, Sota i Molovina, dok će u nedelju 6. augusta pokretna klinika biti u Višnjićevu, zatim u Moroviću i Ilincima. U okviru ovog projekta Ruska humanitarna misija je odlučila da domovima zdravlja u Rumi, Šidu i Irigu donira i agregate električne energije koji će omogućiti rad ustanovama u specifičnim uslovima.